O, cool! Jao, ja sam dobila najmanji batak. Ja imam srednji. Wow, nikad nisam vidjela ovoliku porciju. Kakav miris, nevjerovatno. Jedva čekam da probam. Drugari, šta je ovo? O ne, ljuti sos. O Bože! Iako imam najmanje ljutog sosa, svejedno se plašim. Nadam se da ću preživjeti. To nije loše. O ne! Izvinjavam se. Kenny, hajde sad ti. Dobro. Siguran sam da to nije tako strašno kao što izgleda. Samo jedan batak, šta će mi biti? Sad ću ga umočiti u sos i pojesti. Hajde, poželite mi sreću. O, da. Gledajte, sve u redu. Nisam očekivao to. Pa dobro, dešava se. Hajde, Nancy, sad ti. Lako. Jel da? Samo što si zaboravila na sos. Hajde, ja ću da ti pomognem. Ne, nije potrebno. Gde sipaš toliko? Hajde, drugarice, uspećeš. Verujem u tebe. Dobro, nemam izbora. Morat ću da pojedem. I što ste me plašili? To je veoma ukusno. Nemoj toliko da jedeš odjednom. Zašto? To je jako ukusno. O, ne. Jao. To je jako smešno. Šta je ovo bilo? I šta mi je sa frizurom? Kako cool. Šteta što tako malo. Što? Da, to je super. Blago meni. Čekajte, šta? Wow, blago meni. Društvo, samo pogledajte ovo. Blago tebi, Nancy. Ali barem ću ja biti prva. Šta treba da uradim? Tačno. Moram da probušim balon. Gotovo. U mom balonu je bombona. Šteta što je samo jedno, ali barem je jako ukusna. Ekstra. Ja sam zadovoljna. Kenny, hajde, sad ti. Dobro. Pitam se koliko bombone je u mom balonu. Sad ću da vidim. I Kija. Čekajte, ovo ne liči na bombone. Šta je bilo? Kenny, da si video sebe? Veoma smešno. Nisam imao sreće. Hoćeš možda objasniti šta je ovo bilo? Izvini, Chloe, nisam očekivao ovo. Sad ću sve obrisati. Nema potrebe, Kenny, prestani. Već sam te obrisao. Moram i sebe malo. Eto, sve u redu. Hajde, Nancy, sad ti. Da, hvala što si me podsjetio. U ovako velikom balonu treba biti nešto jako dobro. Wow, koliko bombona. Ekstra. Hoćemo i mi. Hej, to su moje bombone. Sklonite ruke. Ma daj, nemoj biti cicija. Imam ovu cev. Sad ću brzo pojesti sve bombone. A njima ništa neću dati. Zašto si takva? Da, super. To je pošteno, nemojte da se ljutite. Jel to sve? Jao, šteta. Super, ja imam srednju porciju. Obožavam Baskin Robbins. Da, jedva čekam svoj red. Hajde brže, Kenny. Dobro. Brzo ću pojesti ovo. Tu nema mnogo. Kakav je ukus? Da, to je nevjerovatno. Što? Nema više? Samo jedna kašika. Izvinite, ne mogu više da čekam. Čekajte, imam sjajnu ideju. Kako vam se sviđaju ove bombone, a? Sigurna sam da će sa sladoledom biti još bolje. Prvo ću sipati M&M's. Onda dodati malo šlaga. I preliti to sve karamel prelivom.
Malo slatkih konfeta i čokoladne štapiće. To je to. Oho, bravo, Chloe. Pa, vreme je da probam to. Jedva čekam. O, da, nerealno. Stvarno, moram da proverim. Prijatno nam. Nam? Jel tako? Sad ću te naučiti pameti. Eto ti. Ej, prestani. Ne treba mi toliko sirupa. U stvari, zadovoljan sam. Društvo, jeste završili? Kenny, umij se. A ja ću krenuti da jedem svoj sladoled. Sjajno. Šta je ovo? Nije kao kod Chloe, ali može da prođe. Hej, ovo je moj sladoled. O, kako je težak, a? Jesi li dobro? Šta ti misliš? O, mogu da jedem direktno sa tebe. Prijatno mi. Dobro je što je moja porcija mala. Ups. Mamice? Bože, dragi. O, ne. Nemojte mi reći da je to sve meni. Da, Chloe, drži se. Hajde, ti počinješ. Ja, pa dobro. Ove kisele bombone ne volim baš, ali mogu pojesti jednu. Nadam se da mi ništa neće biti. Jao! Šta je bilo? Čini se da je prošlo. Hajde, Nancy, sad ti. Šta već? Kako velika bombona. Moram se koncentrisati. Treba pomoć. Daj ovamo. Sad ću brzo srediti ovu bombonu. Gledaj kako se brzo okreće. Samo pruži jezik i to je to. Dobro, sad ću. Kako kiselo. Nemoguće. Dobro je. Chloe, srećno. Da, sad ti, Chloe. Dobro, prvo moram uzeti merdevine i saznati šta me čeka. Kako velika bombona. I baš je teška. Jedva sam je dovukla. Kako da je pojedem? Moram da razmislim. Čekić, pa dobro, dajte ga ovamo. Da, odlična ideja. Hvala, drugari. Tako će mi biti mnogo lakše da pojedem bombonu. Sad ću to sve staviti u činiju. Da, tako je. Gotovo. A sad ću sipati vruću vodu i napraviti sok. Šta mislite? Zar to nije genijalno? Ostalo uzeti slamku i popiti to sve. A bitno je uraditi to brzo. Ojoj, ona nije normalna. Završila sam. Nije mi dobro. Da, vidimo. Ti kao da si na žurci. Hoćemo i mi da plešemo. Ovo? Ne. Neka bude ovo. Pa šta me očekuje? Draga, ti ne možeš ni da zamisliš kako ti se nije posvećilo. Mislim da će ove boje odlično dopuniti tvoj izgled. Počet ću naravno sa mojom omiljenom bojom. Ništa se ne dešava. Šta je ovo na mojoj glavi? Ne vidim ništa. Ali osjećam da je to nešto odvratno. Da li ovo boje? Užas. I još je ovako odvratna. Uopšte ne ide uz moju odeću. Jao, pa koliko više. Da li će ova boja ikada prestati da se sipa na mene? Dosta. Ne mogu više. Izvini, Jess, ali moram da ispraznim sve tegle sa bojom. Misliš da je meni lako? Gotovo. Čestitam, Jess. Prošla si ovaj test kao pravi heroj. Ne izgledaš tako loše. Samo zato što sam mala ne znači da ne znam da se branim. Sad ću te naučiti pameti. Sad ćeš ti meni vidjeti. Eto ti. Tačan pogodak. Jao, kako se plašim. Ne, sigurno ne ovo. Koje dugme da pritisnem? Dobro, neka bude ovo. Mamice, šta će biti? Tresem se od straha. Wow,
Izgleda da se Julie ovog puta baš posrećilo. Pogledajte ove divne, šarene, male kuglice. Mislim da će se Julie najviše svidjeti plave. Počinjem. O ne, jesu ovo vanzemaljci? Ko je to? Ne jedite me, molim vas. O, čekajte, pa to je zabavno. Stanite, ovo nisu vanzemaljci. Ovo su samo kuglice. Cool. Toliko različitih lepih boja. Kao da je neki praznik. O, da, sad ima ceo bazen od ovih. Čekajte, miriše lepo. Ovo je čak i jestivo. U redu, spremna sam da ostanem u ovom bazenu par dana. Divno. Iza ovog dugmića sigurno se krije nešto cool. Ako ne, spremna sam za borbu. Izgleda da Jess ni ne pretpostavlja šta je čeka. Pogodite šta imam ovdje. Obožavam to. Sad ću probati. Nevjerovatno. Jess će biti oduševljena. Okrećem flašicu. Idemo. Jao, šta je to? Nešto lepljivo. Uj, to je nešto ružno, zar ne? Ne, čekajte. Pa to je med. Koliko meda? Pa to je cool. Sad sam od glave do peta pokrivena debelim slojem slatkog meda. Nevjerovatno. Ups, šta sam uradila? O da, izgleda da neko želi još nešto. Imam nešto za ovakav slučaj. Jesi spremna? Sad će biti zabavno. Ovo je upravo ono što mi treba. Nadam se da će ti se ovo dopasti. Ne! U pomoć! Ovo je perje. Ima ih previše. I sve se lepi za mene. Fuj, fuj, odvratno. Sad izgledam kao ružna kokoška. Kako sam mogla da pritisnem to prokleto dugme? Sve sam pokvarila. Ne brini, draga. Sljedeći put ćeš sigurno dobiti nešto cool. A kako je Julie? Koje da izaberem? Neka bude ovo. Jao, šta je ovo? Julie, nadam se da si spremna. Iako može li uopšte neko biti spreman za ovo? Za mene je ovo ukusan slatkiš Pop Rocks. Obožavam. Jao, preterala sam. Super. A za tebe, Julie, imam nešto strašnije. Pazi se. Osjećam da mi se nešto sipa na glavu. Užas! Ovo nije baš prijatno. Sreću pa nosim ovu zaštitnu kacigu. Izgleda da je prestalo. Dobro je. Sad ću da probam. Ovo je veoma ukusno. Da, hoću još. Još. Jao, šta se ovo dešava? Majko mila. Wow, kakva lepota, Julie, bravo! Mislim da moram češće da te hranim ovim slatkišima. Pre sam dobijala nešto dobro. Nadam se da će mi se i ovaj put posrećiti. Dakle, šta sam dobila? Yes! Nemoj se toliko brinuti, Julie. Zapravo, ponovo si imala sreće. Dobila si ove divne, mekane medvediće Haribo. Jaj, obožavam. Hvataj. Nešto teško mi je palo na glavu. Šta je ovo? Ogroman medved Haribo. Jedva čekam da ga probam. Wow, tako je sladak. Mogla bi ceo dan da ga jedem. Cool. Jao, smorila sam se. Imam sjajnu ideju. A Julie, sigurna sam da će ti se ovo svidjeti. Pogledaj šta sam napravila. Da, to je divno. I ukusno. Jesi spremna? Prelepo. Dobro, gde su ostali medvedi? Šta? Ovo uopšte ne liči na mede. Ali miriše isto. Jao, ništa ne vidim. Šta se dešava? U pomoć! Pokušavaju da me udave u ogromne žele masi. Šta je to? To je žele, cool. Prelepo. Vidiš, Julie, to uopšte nije tako loše kao što si mislila. Hej, Jess, kako si? I ja, da, to dugme sigurno donosi sreću. Jesi sigurna da si spremna, Jess? Imam celu flašu moje omiljene kole. Moram probati malo. Ukusno. A sada dobiješ ti. Izvoli. Šta je ovo? Ovo je nešto hladno, lepljivo i mokro.
Ne prestaje da se lije na mene. Užas. Sad će se sva ova kutija napuniti kolom. Šta da radim? O ne! To je cool! Osjećam se kao riba ili jajkula ili delfin. Dobro, mislim da mi jedna od ovih dugmadi može pomoći. Odličan izbor, Jess. Baš imam ono što ti treba. Svi znaju da su Mentos i kola prosto bombastična kombinacija. Što je ovo? Je li to ono o čemu mislim? Ups! Wow! Kako je ovo cool! Majko, opet je moj red da pritisnem dugme. Nadam se da neće biti nešto strašno. Molim te. Računaj da sam čula tvoje molitve, draga. Ovo nije gadno, a niti strašno. Ovo je sapun. Sad ću nasapunjati ruke i hvate lupenu. Šta je to? Otrovne meduze? Ne, sklonite se od mene. Ne jedite me. Kakav užas. O ne, ne osjećam svoje ruke. Moram da se izvučem odavde. Jao, jadna ja. U pomoć. Julie, koliko si smiješna. Čini se da ti nešto nedostaje. Naravno, patkica. Šta je ovo? Čekajte, ovo je samo patka. Kako je slatka. Okej, hajde zajedno da plivamo. Jao, koje dugme da pritisnem ovog puta? Neka bude ovo. Ne znam šta da ti kažem, Jess. Ne mogu reći da ti zavidim. Tabasco sos je opasna stvar. Iako od jedne male kapi sigurno se ništa loše neće dogoditi. Ups! Ne! Za mene je ovo previše ljuto. Nadam se da Jess voli ljutu hranu. Hajde, idemo. Šta je to? O ne, šta je ovo? Neka nepoznata crvena tečnost. Miriše čudno. Šta je to? Dosta više. Eto, sad sam sva umazana. Dobro, pretpostavljam da je to jestivo. Probat ću. To nije loše. Jao, šta je bilo? Osjećam vatru. Jess, šta je s tobom? Jao, ovdje će uskoro početi pravi požar. Moram joj pomoći. Hej, Julie, hajmo odavde. Ovo je odlična prilika da pobegnemo. Bežimo, brže dok se nije vratila. Valjda izlaz bio tamo. Devojke, nemojte paničiti, sad ću... Šta? Ozbiljno?